tvrtkom, znaš ti to? Opse, ona jedva čeka četvrta kraj da vidi snimak ona gdje nešto priča. Što? Veruješ ti to? Što, otkud znam, brate. Samo šta god kaže, evo, jedva čekam da izađu četvrtak. Kakav bok. Boginja. Ja, majko moja. Prođi me prehlad. Prehlada me iritira. Ko će ispasti sad? Čara se. Pa ja se nadam ljudica. Iskreno. Ja mislim. Sad će na kući večeras. Sad će na kući večeras. Pa ne da niko nije. Moguće. Hoću Andrija doći. Voljela bi? Da, ali ne bi volao da sad uđe, zato što sam ja ću biti u izolaciji prvi dan odmah. Da, šta ima već za kraj. Vidiš, ima šansi da uđe? Pa ne znam. Minja mi je nešto rekao, Nadežda mi je rekao kao da je nešto napravio neku anketu. Ono, na Instagramu, na fora, znaš kao, zadruge Davine. No ja to govorim već koliko mjeseci, nešto dana. Svaki put, znaš, ono, subota, nedelja, ja stalno gledam, znaš kada će.